Timočki klub je osnovan 13. decembra 1998. godine, kako to piše u osnivačkim aktima, sa ciljem da radi na unapređenju ekološki bezbednog i ekonomskog razvoja Timočke krajine, na stvaranju društva u kome će se poštovati ljudska prava i slobode. Danas Timočki klub je jedna od najznačajnijih nevladinih organizacija u Srbiji. Timočki klub je svakako jedan dobar brend, jedan od boljih brendova i našeg Knjaževca i naše istočne Srbije, i ono što je za 15 godina urađeno, kad se ovako pogleda retrospektiva, pravo vam kažem, i meni neke stvari prosto se setim tek sad posle toliko godina, i sve to delo je zaista dobro. A ono što je meni posebno drago je da smo uspeli da opstanemo 15 godina i da uvek budemo malo bolji, malo zanimljiviji i da se nismo ponavljali. Mislim da nismo bili dosadni ni nama koji u ovome učestvujemo, ni građanima, ni korisnicima naših usluga i projekata, i mislim da smo makar malo doprineli da se na ovom prostoru živi kvalitetnije. Realizovano je sijaset projekata različitog karaktera, od onih koji su usmereni na jačanje demokratskih procesa preko humanitarnih do prekograničnih. I sve to sa brojnim partnerima iz lokalne sredine, regiona, države, a gotovo da nema zemlje u Evropi sa kojom nije uspostavljena saradnja. Pratili smo neke svetske trendove, očekujem da ćemo i u narednom periodu biti, da kažemo, inovativni i pratiti trendove. Vrlo često smo pozivali naše partnere iz drugih zemalja, Bugarske, Engleske, Rumunije, Nemačke, Francuske, Italije, da nam daju neke svoje predloge i ideje, da zajedno sa njima neke njihove ostvarene ideje pokušamo da realizujemo u Srbiji. Verujem da ćemo i u narednim godinama to uspeti. Ipak iza nas stoji preko 70 projekata. Kada smo pravili ovu prezentaciju, pokušali smo da sagledamo koliko je to ljudi prošlo kroz naš projekat. Pa smo onako računali, godišnje imamo 3-4 projekta, svake godine na svakom projektu imamo tako i takav broj edukacija. Ne možete da verujete, znači to je jedno 30.000 ljudi, nismo prosto mogli da verujemo da smo toliki broj ljudi dotakli za ove godine. Vrednosti kojima se težilo još uvek nisu dosegnute i ima još mnogo prostora za rad, kažu u Timočkom klubu. Ja sam preponosna na rad Timočkog kluba, naravno i zato što sam učestvovala od samog početka pa evo do današnjih dana u njegovom radu. Ali kad sednem sama sa sobom pa razmislim, da li smo mi uspeli u ostvarenju naše misije, pa kad pomislim, recimo, da li se mi svi osjećamo danas slobodnijim nego što smo nekad bili, ili imamo neke naše unutrašnje brane da kažemo sve šta mislimo i šta hoćemo, nisam sigurna da smo i dan danas dovoljno slobodni. Isto tako ne mislim da nešto mnogo bolje živimo nego što smo živeli tamo do kraja 90. godina. Svi smo svedoci toga da je mnogo ljudi bez posla, da se jednostavno loše živi i da je to takođe jedno polje rada gde kad sad pogledamo, jedan pun krug je zatvoren kao i u svemu drugom što smo radili. Praktično smo sad tamo negde na početku gde smo bili pre 15 godina i sledi jedan novi ciklus od 15 narednih godina. Pre 15 godina Timočki klub je bio veoma aktivan na polju jačanja demokratskih institucija i transformaciji političkih procesa u Srbiji. Danas je lider u promociji lokalnog partnerstva, javnog, privatnog i civilnog sektora u Timočkoj krajini i Srbiji.